Jedno od najvećih problema koje sad imamo u Evropi, ne samo u Sloveniji, je nedostatak koncentracije. I mi sad imamo učenike 5. i 6. razred. Uče 10 minuta i ne mogu. Onda ide pauza, pola sata. Onda opet ide učenje 5 minuta, 10 minuta, ne mogu više. Opet ide pauza. I sad se upisao novi problem, zove se hiperpažnja. Ne mogu da uče, nemaju koncentraciju, a da im damo video igricu, 2-3 sata igraju bez problema. Obrnuto, suprotno, mi odrasli imamo duboku pažnju. Mi možemo da učimo, da čitamo 1 sat, 2 sata bez problema. Ali naše dete ne može. Gde je problem? Nisu aktivirali duboku pažnju. I pitanje je kako će oni učiti sutra u gimnaziji na fakultetu. Biće jako teško. Znači, to je jedan od najvećih problema, duboka pažnja. Roditelji moraju da aktiviraju duboku pažnju kod svoje dece, a ne da im dozvolimo video igrice, kompjutere, jer u video igricama, u virtualnom svetu, sve se dešava brzo, ima stotine, hiljade slika u sekundi i mozak deteta treperi. I kad izađe iz virtualnog sveta, njemu je sve dosadno. On se vraća u virtualni svet, a tamo neće ništa dobro dobiti. Roditelji moraju da se posvete svom detetu. Imam ja 4 deteta, nije lako posvetiti se detetu. Dodajemo naše vreme za dete. Jedna od dobrih stvari jeste da naprave jednom nedeljno, 2 puta nedeljno, neke društvene igre. Da to bude određen dan, utorak i subota. Da dete jedva čeka taj događaj sa roditeljima. Recimo, čoveče, ne ljuti se. Čim dete nauči broj, vidimo neke igre sa kartama. Za duboku pažnju dobra igra je šah, ali smo videli deca baš ne vole šah. Pa smo u okviru Erasmus projekta NTC for All napravili igru. NTC for All je bio projekat Slovenija, Češka, Srbija i Slovačka, gde smo mi imali zadatak da napravimo igre za duboku pažnju i uspeli smo da napravimo šah bez straha do šaha. I kad smo videli da deca igraju po 2-3 sata, to je to. Oni igraju 2-3 sata i kad nauče bez straha do šaha, veoma brzo oni požele da igraju pravi šah. I tako polako moramo da pomažemo roditeljima, da se prebacimo ponovo na duboku pažnju. Jer ako dete nema duboku pažnju, on je oštećen, on nema kognitivne sposobnosti razvijene i pitanje kako će se sutra snalaziti i u školi i u životu.